Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Marko kaže. Ja sam u ovoj epizodi Bananex, zato što u svakoj epizodi Bananex umre, ali u ovoj epizodi Bananex je glavni. Ako vam se to sviđa, napišite to dalje u komentaru. Nemojte zaboraviti da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde lajkate, zašnitate subscribe i uključite sve notifikacije, pa krećemo sa izazovom. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i Marko će reć da vam ostavi svima vama srce na komentar. Marko kaže ostavi srce na komentar svima. Razumio sam, tako da ću ostavit svima srce na komentaru, razumijete, morate slušat Marko. Knitri moji, ako želite napraviti mapu za Marko kaže, napravite mapu, snimite ju mobitelom ako imate program za snimanje slobodno i uploadajte na YouTube. Taj link videa mi pošaljite na moj Instagram profil koji vam se nalazi dolje u opisu, tako da me tamo zapratite, pošaljite mi poruku kad ste napravili mapu, ali nemojte zaboraviti da mapa mora biti full originalna, tako da nije konstantno sve jedno te iste igre, nego smislite neke nove. I najbolji koji će biti, odabrat ću tu mapu, u nekom od Marko kaže videa, točnije tad kada ćemo snimati, ću dati shoutout za vaš kanal, Instagram, šta god želite, TikTok, šta god, daću vam reklamu. Ja se nadam da vam se to sviđa, pišite to dolje u komentaru, mi nećemo puno dulje snitri, imamo napokon idemo u novu epizodu Marko kaže. Tri moji, jeste spremni za novu epizodu? Marko kaže, pa da vas vidim, znači, slušaj, nije, vi ste se spremili, znači, vidi. Šta se okrećeš ti? Ko ti je rekao da se okrećeš? Ja rekao samo gore, dole, lijevo, desno. Ne razumiješ? Vidi go. Aj ti, de, ajde još maši glavom. Au, što se rasteže. Vidi ga. Ovo je dobra frizura. Uglavnom štitri moji, u današnjoj epizodi svi ćete umret, znate i sami nemamo pobjednika u ovoj epizodi. Zašto? Zato što ja toko kažem, točnije Marko kaže. Uglavnom, štitri moji, Marko kaže da je nekim slučajem došlo, došao mrak. Marko kaže da je noć. Pa... Tek smo počeli, a vi niste još čučnuli. Pa šta vam je, jel ja trebam vikat na vas? Noć je, mrak je, razumiješ, trebaš se plašati. Šta da radim s ovom mačkom? Daćemo joj priliku, čekaj, slušaj sad ovo. Marko kaže da je dan. Ne treba mi dat priliku, ona odoše sama, eto, našla svoj put i ošla. Marko kaže da je noć. Marko kaže da je dan. Noć. Noć! Marko kaže da je noć. Ja sam čuo da je dan. Dan! Dobre, ajde, dobro. Ti tri moji, znači, jedan od vas je napravio ovu mapu. Neka taj gospodin priđe ka meni. On je... Jesi ti dobar? Jesi ja rekao Marko kaže? Jo, jesam, razumijete, znači ja sam čovjeka koji je napravio mapu zezno. Ja se njemu, znači, digal u glavu dao. Vidi sad, ne vidim ovaj, nemam crosshair, ali to za men, to men ne treba. Ja, znači, ja sam toliko precizan da ću ga sad ubit. Šalim se, ne ješ. Aj, legendo, imaš sreću što si napravio mapu. Vrati se tamo na mjesto i neš da te vidim. Marko kaže, vrati se na mjesto. I bolje ti. Šnitri moji, dođite za mnom, Marko kaže. Znači, jedan iza drugoga da ste stali. Znači, jedan iza drugoga. Stani, vrat se tamo. Ma na ovu crtu vas želi vidjeti. Tu. Pa tu. Jedan iza drugog, slušajte me ovako. Znači, gledajte, ispred vas se nalazi jedna tabla, točnije jedna ploča na kojoj piše support creator kod Marko KC. Znači, slušajte ovako. Da čujem... Ko koristi, točnije, ko ne koristi moj supporta creator kod, neka čučne, Marko kaže. Možda će ga to spasiti da ne umre. Možda je to tajni neki kod za dodatni život. Život! Marko kaže da čučnete svi. Želim da svi vi koristite moj supporta creator kod ili ću vas morati ubiti. Znači, toliko sam zloban. Znači, vidi, ja sam Bananex, slušaj me ti mala. Slušaj, ustani. Ustani! Neš ustat? E saš vidi. A šta se ovaj miče, čovječe, šta ti je? Šta je bilo? Nemojte mi... A šta se ti okrećeš? Ah!
Dobre, znači pođite za mnom. Marko kaže, pođite, pođite. Vidi, vidi, idu odi. Složite ovako, stani, ne, ne dalje, ne dalje. To je šena, to je šena. Šta vi stojite? Jesam ja rekao da ustanete? Šta stojiš? E, ovoga ćemo morat. Ala, čekaj, malo me aim zeza, nemam crosshair. E, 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 ne izbjegavaj, alo. E, slušaj, legendo, sad moja, slušaj. A, ti ne pikeksa, ja ću tebe ubit. Slušaj, rosti, ljubičasti, stani ovdje gore. Dosta je bilo. Svima sam popuštao, ali ovoga puta tebi neću i ljubomoran sam na tvoju frizuru, znači baci se dolje, Marko kaže, kaj je sad? Baci se dolje da te ne moram ja nećeš, odbijaš! Buraz, ja njega ne mogu ubiti, znači ja ću sebe ubiti. Ala, padoše frajer. I nema ga više, rip. Okej, riješili smo se jednog. Svako od vas neka zauzme jedan od ovih vrata, prolaza, ali nemojte otvarati čestove zato što u tim čestovima nalazi se neko iznenađenje za vas. Marko kaže, hajde zauzmite svoje mjesto, znači, ajde, krenite, Marko kaže, ajde, ajde, ajde. Idemo, 1-2, 1-2, 1-2, idemo. O, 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 pa što? Vidi ga, vidi ti nje. Ne, nemoj da vidim, nemoj ulaziti unutra, budi vanje, ali budi ispred. Hoću vas sve vidit, sve vas želim vidit, znači, Znate što je problem, šnitri moji? Da ni ja sam ne znam gdje se nalazi, šta se nalazi. Možete ovako, znači šta god vi nađete, ja ću se isto iznenaditi kao što i vi. Šnitri moji, otvorite čest. Šta je bilo? Šta je, ne bi otvorio čest, ha? Ne bi otvorio čest. Hajde, Bananex ti kaže da otvori čest. Halo, Bananex kaže otvori čest. Ošt... Neću, dobro. Ajde ti, Bananex kaže da otvoriš čest. Ne bi ti otvorio, Dobre. Uglavnom štitre i moj, Marko kaže da ustanete svi. E. A šta ti radi, e ovaj, ovaj je rakun, znači ti si za mene rakun, crni rakun. Znači nemoj da te vidi da radiš gluposti, još jedna greška i letiš van. Ma, neće ti bit dobro, neće ti bit dobro, vjeruj mi. Slušaj sad ovako, znači šnitri moji, znači već ste me naljutili. Marko kaže da otvorite čest i nemojte uzeti ono što se nalazi u tom čestu. Ostavite to sa strane, ako slučajno pokupite, stavite to sa strane, znači. Otvorite čest, sam rekao, Marko kaže, šta vam je? Sunce ti tvoje. U ovoj epizodi Bananex postaje sluga vama, šnitri moji, tako da lijepo stanite ispred van i Marko kaže da će Bananex otvoriti vama čestove, okej? Čekaj, jel sam tebi otvorio, jel nisam? Evo sad ću, evo moj brin Bananex na usluzi. Bananex Express na usluzi. Dobro je, dobro je, svima smo otvorili. To je nabijaš, čaj će ti razbi... Aha, tom gore. Slušaj tamo, nemoj vik, alo. Šta razbijat? Poletio sam visoko, Bananex. Dobre, dobre, dobre. Okej, vratimo se ovdje. Okej, šniteri moji. Neko od vas je dobio Deagle sa kojim će moći ubiti nekoga. Pa neko mu je najveća konkurencija. Ako misliš da ti neko najveća konkurencija, ubiješ toga legendom. Marko kaže ko je dobio oružje, neka uzme oružje i priđe meni. Opet Marko kaže, uzmi to oružje i dođi ka meni. Znam ja ko je dobio, šut. Slušaj ti leptirice, djevojčice moja, ovako. Znači, tko od ovih ljudi je tebi najveća konkurencija? Slobodno ga ubi, Marko kaže. Ali dobro razmisli, polako, provjeri, pogledaj ih u oči. Idi od jednog do jednog, Marko kaže. Ajde, sad ćemo mi vidjeti. Aha. Znači ovaj smrdi, dobro, ovaj. Aha. E, joj, ja mislim, leptirice. Aj provjeri ih sve, ja ću ti reći na ja, sam ti provjeri. Ali nemoj nikog ubit, Marko kaže. Ne. Dobre. Okej. Što ovaj žuti smrdi. Vidi ga. Dobre, leptirice, dođe vamo. Slušaj, teško bilo za odlučiti, ali teško. Yes, ja sam si isto mislio. Slušaj, Bananex ima za tebe rješenje.
Je vidiš onoga tamo, slušaj, dođi ovamo, ne da nas ne čuju, dođi ovamo, slušaj, dođi ovamo da se sakrimo, slušaj. Dođi, slušaj, je vidiš onoga tamo sa Minty Pickaxom, on meni smrdi, ja mislim da ti je on najveća konkurencija, ja bi njega ubio, a on je napravio mapu, znaš da on zna sve. Njega ubi 100%, jel me vjeruješ, tu ti najveća konkurencija, njega ubi odmah. Jel ga vidiš? Halo ba! Halo! Jo, on je meni zanjemio! Jesi dobar? Leptirice! Leptirica, jesi ti me živa? Halo! Vidi! Ljudi! Ja sam leptirici nešto šaptu i moja se leptirica zaledla. Ne znam šta je. Halo! Šta je leptirici? Halo! O, ništa. Pananex mora odraditi onaj najprljaviji posao, a to je da riješimo problem. Leptirice, oprosti mi što si zaledla. Ja nisam ništa loše mislio, izgleda... Nisam morao ništa odraditi, sve je leptirica odradila. Sama ošla, odletla. Sve u redu, nisam ja njoj ništa rekao. Ona je sama tako odlučila. Uglavnom štitri moj počte, idemo na drugi stage. Znači jedan zanimljiv, Marko kaže. Marko kaže za mnom u vrstu jedan iza drugoga. Želim sve to vidjet. Tako je. Stanite ovdje, stanite nigdje dalje, slušaj. Alo. Čekaj. Gospodine, priđite ovamo, vi u crnom odjelu i crnoj koži, slobodno priđite. A šta ti kasniš? Jel tako kasniš i u školu na sat, ha? I bolje ti je. Slušaj, ti crni. Slušaj. Slušaj ovako, legendo. Ako želiš ostati živ, ja ti dajem priliku. A ta prilika jeste da pogodiš broj. Znači da biraš broj 1 ili broj 2. Ako si za 2, skoči 2 put. Ako si za 1, skoči 1. Marko kaže. Umišati malo, kako si znao? Kako si znao, ovaj pištolj mi je prazan, imaš sreće, preživio si, vrati se u vrstu, Marko kaže. Vrati se u vrstu, Marko kaže, aj vrati se u vrstu. Jeste on gluh malo, ali dobre. Neće ja njem zamjeriti, ima on je stariji on, da. Uglavnom... Sada štitri moj, ispred vas se nalazi neki birači vremena. E sad ovako. U ovoj igri, znači ova igra nije bila nikada, Marko kaže. Jako je zanimljiva i vrlo morate biti spretni sa njom i brzi. Znači, morate skočit na sat točno na broj 3. Zato što je to moj sretan broj. Uglavnom, ako slučajno ne uspijete, onaj koji će biti najdalje, točnije dvojica koja će biti najdalje tom broju 3, će umreti. A ovi najbliži će preživjeti, logično, ako slučajno dođete do 4. Uglavnom, sve ćete znati. Znači, svako nek stane ispred svog sata. Hajde, slobodno, stanite pred sat, slobodno. Marko kaže, hajde, krenite. Svako ispred svog sata. Ako nema mjesta ovdje, ima na drugoj strani. Ima na drugoj strani. Okej. Na 3, 4... Šta je to bilo? Ko unerediše ovo? Zujali ti, da ti zujali? Ovaj sad ne sluša. Znači, dobre. 3, 4, sad! Dobro. Čekaj, stani. Dobro. Okej, ovaj. Dobro, znači imamo ovog. Nemoj se micat, ne vidim, nemam crosshair, to, i kako ciljam u glavu. Stani, ne miči se. Čekaj, nisam ništa popio ujutro. Dobre, da vidim ko je još pogriješio, jesi ti pogriješila, Šteta, a mogla si tako lijepo pobijeti, znači. Sine moj, ko je još pokrenuo da vidim, nije niko, dobre. Imate sreće, možda ja nisam vidio, ali, razumiješ? Ništa, štiteri moj, Marko kaže da možete krenuti i skočiti na sat, na 3, 4, sat!
Koliko vas je ostalo to živo? Ala, ja šnitri moj sve njih pobiše. Sve sam ih pobio, znači VTF. Ja sam rekao da neće niko pobijediti u ovoj epizodi. Aha, okej, znači ti si došao do 4, ti si ponovio, dobro, 3, 4, dobro. Da vidim onu tamo legendu, znači nemoj da si... 3, dobro. Okej, A šta ovaj ponavljač, aj će ti... Pa ti, alo, slušaj. Pa ti i ja ne znam. Haj skoči. Aj, jesi ga skočio, ali dobro je. Uglavnom, šnitri moji, nemojte se brinuti, neću vas ubiti ovakve, dak sam ih puno ubio. Tako da ovog puta imate sreća. Šta vi gore skačite? Šta je? Šta lupaš po zidu? Nemoj mi kazati svoju frizuricu, ti... Mnogo sam ljubo, moram vidjeti kako je lijepa. Šta skačeš, jer ti... Ček, imaš sreće što leti, pa ne mogu pucat. Jo, budale pucaju. Ček, samo... Aha, tu smo, dobre. Uglavnom, šnitri moji, dođite za mnom, Marko kaže. Okidoki. E, tu si jedan do drugog, stani tu vrstu. Aj, jedan do drugoga, znate to spušt. Pa nemoj da gavari, razumiješ? Štitri moj, dej, izvucite si ove balone. Izvucite si balone iz česta. Svako nek si uzme jedan balon. No? Šalim se, ajde, šalim se. Uglavnom, štitri moji, ispred vas se nalaze 5 kockica. Ukoliko stanete na kockicu gdje ja slučajno otvorim sa balonom tu boju, vi umirete. Tako da pažljivo birajte. I ovdje morate imati dosta sreće. Tako da Marko kaže, izaberi svoju boju. Ali možete i istu boju, nije problem, nije problem. Tako da, krenite sa odabiranjem boja, Marko kaže. Ovaj crnac ima neki delay. Nemojte reći da imam nešto protiv njih, nego jednostavno ja mislim da on ima neki delay u mozgu i njemu neki vjetar puše, ali dobro. Ja sebi uzeti jedan balon. Aha. E sad. Ma šta je o... Čekaj. E, dobro. Znači ovako, štitri moji. Aha. Trenutak istine kreće kada je sad. 3, 2, 1. Ukoliko dobije boju koju niko nije, idemo dalje na drugi stage. Okej? Okay? Marko kaže 3, 4, kaj je sad? Ne se. Ala? E pa sad bi sam sebe trebao ubiti, šalim se. Uglavnom šnitri moji, to je to. To mi nemamo ovdje pjesmu, ovdje mi nisu stavio. Harise! Režija! Alo! Harise, doletite ovdje. A, gdje je on? Što nema ovdje muzike, daj mi reci. Što nema muzike? Jesmo rekli da ćemo muziku imat. Ajde muziku pusti za ekip. Znači, hoću muziku za ekip. Oj, puštaj! Viđi ga gdje oša dolje. Šta ima do? Aha, on će staviti muziku. Nije šta, vraćamo se dok ne riješe muziku. Faj! Svi vi! Zauzmite mjesto! Neku odbačimo, Marko kaže kaj je sad! Slušaj sad ovo, slušaj sad ovo. Uz ovu muziku želim da imate neki najbolji dance. Mislim, znam da je ko da neko umro, ko da se nešto dešava, ko da nas zli duh proganja, ali Marko kaže da iskoristite neki dance. Ko će imat najgori dance uz ovu muziku umire. Kaj je 3, 4, sad. A što ova muzika ne svira, ova režija, znači... Ma, ja ću tužit, znači tužit ću, znači, loše, ma. Aha, okej, ovi iska kuću. Znači, imamo, dobre, dobre. A šta ti se piški, čovječ, ako ti se piški, evo sad ću ja te poslat, sad ću ja te pokazat. Njemu se, ljud, njemu se piški, ali ja s njega moram poslat. Haj, prestani dance, nećete slušat, alo, alo, Marko kaži, stop dance. Oooo, hoću prestat dansat. Pa Marko... Ljudi, režija nam pokvarila. Dobre, ostali, dođite za mnom, Marko kaže. Ala, dođite. Znači, brzo, na 3-4 sat. Uzmite svoje bojlere, tako je, bojlere. Bojlere, jesam budala. Na 3-4 sat uzmite svoje ove bojlere, ove kugle, čovječe, penjte se gore, vidimo se gore. Marko kaže, bojlere.
Ja ću ubit. E, dođite gore. Gore se morate popenjat, gore imate ovu kupulu, kupulu. Hoć, ko će prvi? Ma nemoj mi nabijati, doći tamo ćeš vidjeti. Oj, penj se gore, šta je to tako teško? Pa ti bojleri su baš zakon, čovječe. Ajde sa bojlerima, dođite gore, čovječe. Ajde, evo ga, imamo neko, ko će to, ko će to? Alo, evo ga. Ko je to došao prvi? Ajde, izađi van iz toga. Izađi van, nemo da vićim. Ovo vidi, leptirica je još jedna. Ko je drugi, ko je drugi? Jes, to je onaj što ima propuh u glavi. Jel jest on? A gdje su ovi sa... Gdje su ovi nestali? Ček, pa šta su svi došli tu? Opa, nisam to bio ja. O, vidi, vidi šta rade. Ostanite vi dolje, vi ste svakako umrli. Znači, još sam dvojica ostala, ja ne znam da li će oni uopće i uspjeti doći do kraja. E, legende moje, dođite Marko kaže. Dođite za mnom. Ma Marko kaže, dođite. Dođi slobodno. Dođite, dođite. Složite ovako. U ovoj igri trebali ste trčati, znači ono, trči baca oko, nije bitno, ali razumijete me. Ali to ćemo preskočiti pošto ste dvojica ostali. Dođite za mnom, Marko kaže. Marko kaže da zauzme svaku svoju poziciju, da, leptirice, slušaj ovako, dođi ovdje, Marko kaže. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Slušaj me ti, dođi vamo, Marko kaže, ovdje dođi, stani ovdje. Imaćemo jednu zanimljivu borbu, borba titana, razumijete me. Leptirica protiv jednog propuha. Da ga vidim, čekaj. Jes, propuh kroz njegovu glava i... Ne znam šta pričam, aj nije mi dobro, šuti, pusti me. Šnitri moji! Sada slijedi jedna velika borba, borba... Leptirice i ni bitno koga. Uglavnom, morat ćete se boriti pikeksom. Ko pobjedi, točnije pikeksom pobjedi, ko umre, umro je, a ko pobjedi, pobjedio je epizodu Marko kaže. Tako da, šnitri moji, imate na 3, 4, sad da krenete u borbu, Marko kaže, okreni! Ajde da vas vidim, ko će kog pikeksom, ajde, ko će kog, ajde, oj, ajde. Ma hajde, de krenite sa pikeksom, jer ću ja morat pucat. Marko kaže da krenete jedan prema drugom sa pikeksom, znači, fajtajte se. Neće borit! Neće borit! Ništa, ja ću morat sam ubit. Znači, ovako. Marko kaže krenite jedan prema drugom i krenite se borit sa pikeksom. Ko umre, umro je. Ko je pobjedio, pobjedio je. Marko kaže, ajde. Pa dobro, ništa i legano nju ubi. Ubi leptiricu. Ne moš ubit leptiricu. Ma ja ću sebi pomoć. Leptirica ovako inak nije posao. Ala. Ja, čekaj, čekaj. Ma šta ti sa bolerom radiš, boleri ti, sputaj se dolje, nemam mi kvarti. Aki nam je umro, dođi legino, ti si pobjedio. follow me, Marko kaže. Idemo. Uđi, uđi. Bujrum, bujrum. E, slušaj legendo ovako. Znači, šta ovdje ti piše, bravo, stigao si do kraja, sad otvori lamu. Otvori lamu, legendo, to ti kaže Marko. Marko kaže, aj slobodno, otvori lamu. Otvori lamu. A ja. Otvori, otvori. Ne možeš otvoriti, otvorit ću ti ja, evo. Otvara, otvara, Bananex je tvoj sluga, nemoj primiti. Šta jes dobio? Ala. Joj, svi znamo šta slijedi. Uze, digel! Joj, svi znamo šta slijedi, a! To bi bilo to, ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti koristiti moj sajt, nemojte zaboraviti zaštititi like, subscribe, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav!